Zdravo ljudi, evo opet ja brate, opet Gaso, znači nije klip nešto ludilo i to nećete svet ovaj put, znam kome god je drago da me vidi, drago mi je i meni da vi mene vidite, pošto ja ne mogu vidim vas, sve što vidim to je kamera i crveno svetlo, jebengu do pence, nego šta ste da vas pitam, ljudi, znate sami da pravim žurku, znači Gaso's Party, sad ovako, mislio sam da ću dve žurke da napravim, moj rođendan i Filipov rođendan i žurku, ali mislim da je bolje da sve gurnem u jedno i da napravim baš pravu super žurku, znači neke ideje su mi, znači pod jedan, neću kažem, prvo ću kažem za ulaz, slušajte ovako, ulaz, što se tiče ulaza, znači, vi mi kažete dole u komentarima šta vi mislite da je bolje, šta mislite jeftinije, realnije, ne znam, znači ono, razmislite vi, kažete mi, znači prvi predlog je da bude 200 dinara ulaz i da uđete unutra i da bude happy hour od 12 do 1, da bude pivo jelen džabe, znači džabe, možda ga piješ 20 ovako. Druga solucija je da bude 500 dinara ulaz i da bude piće, znači jelen pivo cijelo večer džabe, i treća solucija je da ulaz košta 1000 dinara, ali da sve bude džabe, znači sve bude džabe, imaće i viskija, imaće i vodke, imaće i vinjaka, imaće i tekilu ću da nađem ako hoćete, imaće Jägermeister, brate, ako hoćete, znači pivo, naravno, vino, bambus i belo vino, špriceri i to, ili fantu, belo vino ako niste probali Geronimo i to je isto mnogo dobro. Znači, to su tri solucije za koje morate vi da mi date odgovor, pošto ja stvarno ne znam šta ću da radim, ali mislim da, znači, to je stvarno dobro ono što sam, znači, eto, sljedeća stvar, ko kupi 3 flaša alkoholno, onako jače malo, viski, vodka, konjak, vinjak, nemam pojma, naš viski, vodka, najverovatnije, znači kupi jednu, drugu, treću flašu, četvrtu flašu dobija džabe, znači džabe flaše. Onda, na ulazu ćete dobiti narukovice, one bati fluorescentne, ako ih budem naš, fluorescentne narukovice, ono, slobodan sam, nisam slobodan, da bi pičke, ono, muvale se, ono, ribice, kurci, palci, klitorisi, glavići i to. Sad, druga fora na ulazu je da dobijete shot vodku, znači ona, brate, rakija, znači čaša za rakiju i dobit ćete sirup, na primjer, od crvenog voća ili jagode ili to, znaš, brate, onda ti uđeš na ulazu, ubiješ to i uđeš, znaš, razumeš? Onda, unutra, šta će biti unutra, znači, nameravam da kupim, da uzmemo i da iznajmimo veliku penu, znači onu veliku penu da napuni celu onu, brate, diskoteku i 2 igračice, stvarno 2 igračice, znači tamo će nas čekati 5 DJ-a, znači, jedan od njih su M-Todd, brate, znači znate onog iz klipa, onda DJ Eli, onda DJ David, mislim da se potpisuje David, ako ne, izvini Davide, onda, brate, DJ Exoni, DJ Bora, verovatno pitaću ga za narodnjaki i to, i tu sam posle ja i moj ortaci Geronimo Crew, gde ćemo puštamo drum and bass. Znači, nameravam da svima, znači, ugodim nekako, ali potrebni ste mi vi, pošto ja pravim to zbog vas, a i zbog mene, naravno, hoću ja da se lepo provedem u sve vas. Naravno, i za mog ortaka Filipa, znači, pravimo i rođendan. Tu će nekdo oko 12 sati izbacit ćemo mi neku tortu i to, ono, full moon, duvat ćemo svećice i to. Onda, breakdanceri, ako hoćete, brate, da učestvujete u breaku, brate, ono, dance battle, ovo, ja prijavite se, neću ja kad, da bude neki battle i ko pobedi, brate, dobija flašu za ortake, mislim, stvarno ono, sve džaba jebate, ali najvažnije mi je ovo zbog ulaza, znači, molim vas, znači, 200 dinara i imate happy hour 1 sat gde će jedan pivo da bude džaba, znači, evo, samo da vratim u film. Sad će neko da kaže kao, pa brate Šone, ako mi ne pijemo jelen pivo ili ribe ne piju jelen pivo, jeste u redu, u pravu ste, ali kako sad svima da ugodim, da vam dam neke etiketice pa onda kao, znaš je, ne pijem pivo, pijem vodku, ne, brate, mislim, bolesna. Znači, 200 dinara happy hour, 1 sat besplatno lav pivo, 500 dinara, znači cijelo veče lav pivo džabe, i 1000 dinara da sva pića budu džabe, s tim što će se kupovati flaše. Da, ali ću smanjiti cenu, znači, ako je flaša po nabavnoj ceni 1300 dinara, ja ću da je prodam za 2,5. Znači, brate, znači, kako ste vidjeli flaša 2500, u kojoj diskoteci? A samo mi to kažete.
Znači, na vama je da mi kažete šta biste vi želeli da bude i kako biste vi želeli da bude. Znači, 5 DJ-a, Pena, 2 igračice, ja, Gastoz, moj ortak Filip, Srđan i Peđa. Znači, mi ćemo biti organizatori to i mogu da pomenem slobodno i Iliju. Hoću da se lepo provedete i hoću da dođete u mnogo velikom broju. Čak sam nameravao ako dođu 10, ekipica od 10, da dobiju odmah 2 flaše džabe. Znači, razmišljam da što bolje bude, da što bolje onako, da manje potrošite keš, a da se što super provedete, da se super napijete, da bude full. Sad, na vama je da mi kažete, ili u komentarima, ili mi šaljite svi u eventu ovde, vidite taj link dole, tu, znači to je grupa. Zahvaljujem vam se puno na odgovorima i to. Dobro, Srđane, nadam se da vam se sviđaju ideje, a sad, ovo će pesme biti tamo. Puši pesme. Dobro, nebitno. Znači, bit će klipova. Znači, to je evo da vam odgovorim malo što se tiče Gast Stories, ali stvarno Gast Stories sad nije bitno. Znači, bitno je sad Gasto žurke i Gasto fanovi. Znači, bit će Gasto Stories, naravno neću da predstavim da snimam nikako, znači ne želim, znači koliko ljudi, znači, zbog onih ljudi koji mi svaki dan pitaju, Šone, nastavi, samo zbog neću, razumeš? Ali to nije bitno sad, bit će klipova negde u septembru, kad se budem vratio i to. Znači, molim vas, kažite mi još jednom, šta biste voljeli, znači, ako niste razumeli, premotite klip, mislim sam sve lepo objasnio. Hvala vam puno, dole u linku, u sidebaru, uđite tu u moju grupu The Real Gastos Party, stavite svoje komentare, ja ću poslije da probam da izbrojim koliko bi komentara bilo ok, znači, to glasanje će trajati do 15. Do 15. jula će glasiti to. 20. je žurka i, znači, odlučit ću, snimit ću još jedan mali kratak klip da znate o čemu se radi i to je to. Dosta sam se umorio, hvala vam puno na, nadam se, komentarima koje ćete ostaviti, želim vam prijatno veče, prijatan vikend i još jedna stvar, dođite svi na žurku, dođite na žurku, bit će nezaboravno, snimat ćemo i klip i tamo, bit će televizija Požarevac, izvinite. I nadam se ćete doći u velikom broju, pošto mi stvarno, znači ovo sve radim zbog vas, prema tome i zbog mene, naravno, rekao sam. I zbog Filipa. Dobro, radim zbog svakog, aj sad smori, brete. Ništa, ljubim vas puno i to je to, brete. Ajde, vidimo se, nešto više da kažem, ljubim vas puno, čao.